Draga braćo i cijene sestre, tauba i svakodnevno vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala se raduje taubi svog roba. I zato nemojte da po dunjaluku hodamo gordo. Hodajmo ponizno. Ali ja radijallahu ta'ala anhu kada opisuje ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže po noći, kaže bili su kakvi, kaže ne bi spavali, kaže teđri dumu'um ala hududihim, kaže niz njihove obraze bi tekle suze, tražili bi da se njihovi vratovi oslobode od džahannamske vatre. Kaže wa amman nahar, a kaže što se tiče dana, onda bi bili ulema, hulema, bili bi ulema, ili tražili znanje, hulema, blagi, bararatun atqija, časni i bogobojasni. Nisu bili gordi, bili su ponizni. Ako nešto ne znaš, to nauči. Kada naučiš, onda to sprovedi u svoju praksu.